Dobro, ti si u manjem mestu. Recimo, šta si primetio u Marmarisu što se razlikuje? Pa isto, evo, juče je bio pijačni dan u Marmarisu i išli smo do pijace koja je na otvorenom. Tu ni prodavci ni ovi ne nose maske, ljudi se najnormalnije ponašaju, samo što i tamo nema puno ljudi na toj pijaci. Znači, ustavno i Marmaris je isto bez gostiju. Znači, vrlo malo, vi vidite tamo parkirane automobile, uglavnom su grčki automobili, poneko je iz Srbije i poneko iz Bugarske, ovih iz zapadne Evrope, ovde su puno Nemci dolazili, sada ih uopšte nema, znači iz zapadne Evrope nema nikog. Kaže, malo iz Srbije dolazi, malo iz Bugarske, i Grci uglavnom, oni koriste ova letovalište, znači za sada ovo možda će kasnije biti drugačije, ali za sada je tako. Ovi trgovci u restoranima imaju obavezu da nose maske? U restoranima, znači, nose maske, ovo, ja kažem, to su ovi konobari, prodavci i tako dalje, oni nose maske, inače od gostiju niko ne nosi maske. Prvo, vrlo malo ima gostiju u restoranima. Ono što sam primetio, nema nikakvog posebnog razmaka između stolova u odnosu na prethodne godine. Isti je raspored stolova, sedenja i tako. Baš ovde ima jedan restoran koji je malo poznatiji i možda i jeftiniji, pa je uvek u njemu ima gostiju, najnormalnije sede, bez maski su i tako. To je u bašti, a unutra da li imate obavezu da nosite maske? Ako uđete u restoran? Ako uđete u restoran ili prodavnicu ili Lidl, da imate obavezu da nosite maske? Ako uđem u restoran, niko ne traži da se nose maske. Znači, ni u prodavnici ne traže da se nose. Evo, juče smo bili u Lidlu, kažem, osim prodavaca, i tu sporadično neko od turista stavi masku, ali niko ne upozorava nikoga, niti ima onih sredstava za dezinfekciju i ovo. Ima, postavljena su, ali neko koristi, neko ne koristi. Slično je kao kod nas, s tim što je sada kod nas obavezno uvedeno nošenjem maske, znači u zatvorenom prostoru. Kod Grka je nesporno da je bolja situacija, znači da imaju oni manje zaraženih. Ja imam neke prijatelje u Solunu, čujem se sa njima, Solun je veliki grad, isto, nema niko ne nosi maske na ulicama i ovo za zatvoreni prostor, tu i tamo ne nose svi, znači preporuka postoji za nošenje maske, ali ne obavezno, ne obavezno, nego preporuka. Hoćeš da kažeš da je smirenija situacija trenutno kod njih nego kod nas? Jes, kod njih je bolja situacija nego kod nas. Ti pratiš. Tako da nema nikakvog rizika za naše turiste. Ja se ovdje osjećam kao u karantinu. Znači, potpuno izolovan, siguran, nema kontakti nikakvi, znači nema druženja. Ovdje nema ni velikih diskoteka gde bi bilo ljudi puno mladih i tako dalje na gomili. I ovo, tako da za jedan normalan odmor, komunikaciju normalnu, to je potpuno bezbedno. Znači, čak i da neko bude zaražen, mi nemamo nikakve neke bliske kontakte. E sad, povratak, ja sam juče pitao neke ljude koji se vraćaju iz Grčke, rekli su mi da ih niko ništa nije pitao, naravno, Grke baš briga kad izlazimo iz zemlje, ali ulaz u Bugarsku i to, kakve informacije povratne imaš na odlasku? Da li se nešto, kada se krene prema Srbiji? Kada se krene prema Srbiji, ne, nikakve problema, tu apsolutno nema nikakvih gužvi, znači prolazi se bez ikakvih i obrazaca i ovo, znači nikakvih problema tu nema, znači za povratak nema nikakvih problema. Ako sam te razumeo dobro, tvoja poruka, ti ćeš se potvrditi, je da je u ovom trenutku u tim manjim mestima u Grčkoj, ajde da se našali, mada nije za šalu, smirenije nego ovde kod nas. Jeste. Apsolutno je bezbednije, znači ne znam kako je po velikim hotelima, ali ja evo ovde što vidim jedan hotel koji je malo veći, vrlo malo ima gostiju, vrlo malo ima gostiju i tu je sigurno rizik gde su grupe veće da ima, inače je privatan smeštaj i tako manji hotel, to je apsolutno bezbedno, privatan smeštaj je apsolutno bezbedan i tu nema nikakvih problema, znači vodite računa da niste u nekoj velikoj grupi i onda ja ne vidim koji bi rizik da se neko zarazi. Nešto, Grci su poznati kao dobri trgovci, da li su osetili da je potražnja manja, pa su možda spustili cene, kakva je situacija? I što se tiče smeštaja, ne znam šta piješ, pivo, sok,
Kakve su cene? Šta kaže tvoja supruga? Cene su iste kao ranije, nisu ni povećavali, ni smanjivali, znači cene su potpuno iste. Prodavnice sve normalno rade kao što su radile i ranije, samo kažem, nema ljudi, o tome se radi. Samo je to problem što nema naroda, inače sve je ostalo isto, znači i cene su iste, i usluga, sve isto, sve prodavnice rade, tako da... Onaj ko želi mir, tišinu, njemu ovo odgovara. Ko želi jednu kuću, tarapanu, njemu to ne odgovara. Znači, jer nema naroda.